Kafica. Dobro večer, pre svega imam nešto da ću vam saopštiti. Jeste da znate ono kad u nekog upirete prst, tri upirete u sebe, to. A neće da budem jedan od tih, ima vajda ne se neku prilicu. Ali ono, znaš kad više ne znaš šta gde, šta da kažeš kako, pa onda ono jevi ga, znaš. Onaj, ima mnogo što što se desilo i ono, mogu samo da se zahvalim Bogu na svemu što i ostalima što su učinili za mene, da li to bili ljudi online ili ovako neki bliže tu ili dalje, nebitno je, ali znate kad imate neki osjećaj kao da vas neko gleda pod neki mikroskop i samo da vas diš nekim čekićem, ne znam, e tako osjećaj imam. Pored onog da sam išao ovamo kod lekara nešto i sad imamo, moramo otići ovamo u, imamo još jednu posetu, ovamo neko tužilaštvo, nešto u prisustvu nekog doktora, nešto da tu procenjuje. I to, ovaj, ako se prvog ispostavi da za to delo neko koje sam počinio u apsolutnom rasulu, jednostavno nisam bio svestan šta radim, da moram opet idemo ovamo u školicu, bit će zajebano jer ćete moći da vidite priliku određenih video zapisa gde ćete imati ceo kontekst svega što se dešavalo od tad do sad. Bukvalno takođe prvog imam isto to, a isto moram se javiti u saobraćajnu policiju, produžimo želju boravak. I onda nekako gledam ovih par godina, sve se trudimo da nešto uradimo, da uspemo, da se poguramo, da krenemo. A ono, ovi najbliži naši neki, sve mi se čini kao da umjesto nešto kao da svi radimo, da se pomožemo zajedno, da napredujemo, ne znam nija šta, svi nešto kao ono samo da te zgaze, da ti uzmu, da ti, ne znam šta. Evo sad, na primjer, ovde, ova mašina ovde, sredio sam je, prvo je majstor sve poskidao, s nje nešto ne može se radi, pa sam je podesio ove graničnike i to, sad sve živo krivo, ajde manje više to, no, ne razumem i ne kapiram ono kad, ajde i da radiš, kad radiš negde, taj novac ti uzmu, ajde neko uzmu, kad radiš bilo šta god, oni samo hoće uzimaju, a nekada svoje račune i ostalo dežu da pokriju, pa su vratno zbog toga previše ljuti, besni i onda to iskaljuju na druge. A ne samo to, već i sabotiraju te, jer ako ti nemaš novca, onda kako ćeš jebi ga živjeti, ne? Tako da, ne znam da li u ovom videu sve da kažem ili da ćutim pa da vidim šta će se prvog desiti, jer bukvalno ja verujem da je to mogućnost jedna da ti oni mogu bukvalno odande iz te šta je sudnica, da bukvalno te tamo sačeka i ovi i samo jednostavno dođeš tamo i da te zatvore, ono, razumeš. Ali, u redu je sve to, bitno je da smo krenuli pravim pravcem i da smo ga od uvijek imali, ali da sam shvatio jednu veliku stvar, a to je da sam od uvijek bio disciplinovan mnogo više od nekih sa kojima provodim možda više vremena, da bi shvatio da okruženje gde sam mi je takve probleme donekle pravilo, da sam ja radio određene gluposti i stvari, da li su me provocirali ne znam, ali dolazilo do toga da bi se ja ponašao onako kako se inače ne ponašam i osjećao taj nemir i ostale gluposti koje inače ne osjećam. Što bi ja rekao majci, pa ja nisam besan kad sedim pored vode u parku ili to, besan sam i ljut sam kad sam, hvala ljubavi, kad sam ono kad me diraju, ne? To je sasvim standardno i normalno. Tako da, ove godine sam očekivao da će sve teći svojim tokom i da nećemo morati da putujemo tamo mnogo daleko, 300 km vamo, 300 tamo, bože moj, znači ubija put Astora. Imamo pa reći, od stranke može. Da, vi to paljašite, lepo. Ali morat ćemo opet da putujemo i dalje. One račune nismo zatvorili, nismo uspeli da zatvorimo, valjda ćemo uspeti sad, a šta ti misliš? Treba tamo i da uplatimo, da ne idemo u minus. Da. Očekivao sam da ove godine neće biti jurnjave kad na kraju će ispostavi da dolar završi tamo gde nikada još nije bio. I onda, kako sam
tamo završiti to što sam imao, kao što sam rekao, shvatio sam da mnogi ljudi oko mene su manje disciplinovani nego ja i da je okruženje donekle problem, ali da jedna osoba i individualnost do njega zavisi da li će i kako će to sada voditi. Ali problem nastaje tamo kada se nađete u tim nekim kleštima, pa ni tamo ni ovamo. A sad dolazi to, mi trebamo kada sjajemo u policijsku upravu za boravak. 1.4. Ja 1.4. treba isto da odem na taj sud neki, ne znamo šta će tamo biti. I onda nikako da krenemo, da gradimo, da stvaramo, a kada krenemo da gradimo i stvaramo, neko sve nešto uskače i poremeti nas užasno. Da ja sam bukvalno danas rekao Čaletu, šta me maltretiraš više, bogati, idi više na taj posao ili daj otkaz pa dođi tu da radiš, ili nemoj da me maltretiraš, mani me da radim. Tako da ne vidim način kako i ne znam šta je s nekim ljudima kad toliko pretjerivaju svemu tome što su toliko besni. Vratno su besni jer trebaju račune da plate, ne plate odmah, pa posle onaj ganjaju druge da im oni plate to. A ja sam također, znači mi sami također imamo šta već da plaćamo, i interneta i moramo otići račun i telefon nam treba, bukvalno nemamo ni telefon. Razbila. Nemamo ni telefon, treba nam za boravak 80.000 i ostalo, a kada vi, na primjer, ja znam iz iskustva, i kada radiš baš u nekoj firmi to, ono drugi te njakaju da radiš još, i onda na kraju tih para ja ne vidim ništa, iskreno. I sad imamo račun za struju, treba da damo 34.000 da ne ugase, i još ima 34 ili 45, ukupno 80.000. Ja ne znam što oni rade s tim parama, baga, kad ništa ne plaćaju. Majke. I sad za internet isto smo dali 2.000 i malo nešto letela. Sve to full, sve to super, ali da ti nešto uvijek radiš na brzaka i uvijek kad neko nije tu da ti to završi i ostalo. Evo danas šta je bilo, šta je rekao Steva za Lajsne? Prvo, kaže, nemoj Lajsne da sečeš pod uglom od 45 stepeni, seci pravo. Ja kažem, kad sam sekao pravo, rekao seče ovako, sad seče ovako, pusti seče ovako. Onda, zato si uzeo te Lajsne, zašto nisi uzeo one grdne Lajsne, one ofucane Lajsne? Staje normalna Lajsne, mu staje neke ofucane Lajsne. Onda, šta je bilo još? Sedim, da. Bio je problem za lepak. Zašto diraš taj lepak uzio, ali drugi lepak što ima grudvica što se već koristio? Ja kažem, taj... Nismo niti mogli naći. Ja kažem, taj sam dobio, ovog drugog ne, ba nije ni on mogao da ga nađe, sine. Nema ga. Ja kažem, kupit ću lepak, ba ni sad lepak, ideš na posao, ne pomozi mi. Na gasto je veliki da zakuca, a sad ću ja pokažem na gasto. Kako je velik lepak. Ono će o neke slike da vidi. A ne možda da li sad se vidi, jer ima. Ali vidjet ću. To su zamokljena vrata. Koja se radi. I sad ja ono ovako sedim, razmišljam, gledam. Dobro, ajde, kaj je rekao to što ima, što je rekao, pa onda jedan dan, maltretiranje teško, ba, da bi me zvao čeka policajce, zato što smo ustali u 11 sati, 10 sati smo ustali, ali smo peglali posle ceo Božji dan, razumeš ono? I onda, rekao sam da više neću dopustiti da retko ko ili te bilo ko utiče na našu energiju, kako se osjećamo. Ustajemo redovno rano ujutru, ušli smo u radionicu u... Jeda. Kad smo ušli, ono, sećaš koliko je bilo sati? Ljubavi se tu? Ne znam je ono. Ali, znam da je bilo oko 11, 12, a sad je... Sad je... 6 do... 12 do 7. Da? Nije da smo lenji, nije da ne radimo ništa, nije kao da bacamo pare na neke gluposti i to. Sve normalno pokušavamo, a sad, evo, na primjer, taj boravak treba se sredi. I sad, na primjer, neko zahteva od mene da mu ja dam sav novac ovog svega ovdje što zaradim, jer ne može da pričeka nedelju, dve dana da prvo to rešim. Meni je raspoloženje baš kao da je trudnica, i ja ne znam,
da svaki dan slušam ono neke tako gluposti i tako neke stvari ne bih, a rekao sam sljedeći put kad je tako maltretiranje, ja ću biti taj koji će zvati čika policajca, reću, aj smirite čovjeka, ono maltretira nas, ne možemo da dišemo, bogati. Ono, ja ne znam zašto je to potrebno nekom, a pre svega ja verujem da jedan čovjek koji već ima koliko ima godina treba malo da uživa, malo da iskulira, da pusti mlade da radi, da ne može očekuje da sav novac on uzmi da dobije kao što je bilo pa da ništa nema od toga, a non stop da nekog blati, kinji, da ga izumi, nesta ovakav me lupio. Ne može on da bude, da naplaćuje Boga Otca, on da bude ljut zato što nema šta da radi. Tako da, koliko sam ja ovdje dugo radio, od svoje, znam da sam krenuo 14. 15. polako, a ozbiljnije sam krenuo tamo sa 20. tek, da kažemo 18. 20. jurio sam devojke. Ovo ono, 10 do 15 godina sam ovdje radio kao crnac bajo. Ono, da ne kažem, nisam imao šta da jedem, ali sam išao gladan u školu i ostalo, u srednju, što je nebitno, ali da se kaže. Sve je to bila škola i naučili smo cenimo novac, razumeš, i sad kad treba se radi, bar da se doprinese, kao kuća propada, pa sine, pusti nas da radimo i neće propada ništa, ne? Tako da, o, ljubavi. Na moštici, što su stavili potporu da ne pada ovaj. Da ljudi vide kako se nosi. A vidiš, ovdje imaš ovaj, vidiš da drži držač. Tako da ne znam šta će biti, ako se desi da me opet ljudi nema, eto prošli put nisam računao na to, ali s obzirom da sam bio sve batalio, razumete, iz organizma, i kad sam namestio to glupo delo pre nego što sam otišao vamo u školicu, bukvalno nisam bio svestan šta radim i sad zbog toga idemo vamo da vidim šta će kažu. I također, baš zato što prvi put nisam stigao da vas obavestim, a ima vas mnogo kojima sam valjda potreban ili nešto tako sarađujemo, radimo, a nisam nikog ostavio da bude tu umjesto mene, ovaj put će biti. Ja ću pokušati moju dragu da naučim nekim stvarima, ona će biti na mom profilu i moći da radi ono što je potrebno da radi umjesto mene. I to ću dodatno da napišem, značite za koji dan, šta će otprilike ona moći da radi, imat će sve ono template-ove kako da radi. Ako bude trebalo samo pišite, radit će kao ja, jer je ne morate šta da se brinete, pre svega. Ja ću nju naučiti, pa onda ako mene slučajno nema, za sve vas kojima treba da ispunim to što treba da ispunim, da ne bude opet da me nema ili nešto da bežim, a nije mojim razlogom, tačnije, nije kao da mi je to bio cilj, bit će tu neko da to polako radi, ako slučajno mene ne bude bilo. Tako da, drago mi da se ovog setio da vam kažem, i da završim ovaj video na ovaj način, sad moram da idem nazad da radim, dok ne dođe majstor Steva Stolar istara me napolje udari čekićima, stavi to tamo, ali nemoj ome pališ vatru. Tako da, u svakom slučaju, vidimo se mi još, prvi je daleko, moramo sad da radimo, sakupimo pare, ako bude kaznica platit ćemo i onda ćemo pamet u glavu, idemo fresh from the start, meni bi bilo drago da tako i bude, i da stvarno nađemo zajednički jezik. Bogu hvala, nema gluposti velikih, nego ti takav nešto pepe, kolike žene, brate, znaš ono, šta gledaš ti tamo? Kao? Isto se ona pronašla. I onda, bajo moj, kako može nešto funkcioniše, brate, kada ono, ljud čika Steva jer je gladan, idi jedi, brate, i čuti, šta ti kaže. Tako da, eto. Uživite u ostatku večeri, uskoro završavamo posao pa se vidimo tamo
vidim da ste pisali nešto, odgovorit ću vam. Uđite na Discord, aktivan je, počeo sam davati rankove, vidim da vas ima 30-ak, super. Biće plate za vas što ste radili komentare, a ja nikako da stignem, ali ću stići i dodatno nastavit ćemo s tim komentarima, verovatno, i dobijat ćete pare za to što radite. Tako da, dakle, vidimo se u nastavku, držite mi fige, braćo, da bude sve full i da se vidimo opet i da nastavimo da grubamo. Ne mogu da streamam, imamo neki slabi internet, smo paket uzeli, ali sam također uspio da sredim optički internet koji sam bio dužan, ono što sam rekao, prekinuli mi ugovor pa dobili 40.000. E pa baš to sam bio i pričao tamo i oni su rekli da platimo samo 5 mjeseci što smo dužni i onda onaj, da nastavimo ugovor i tu onda ćemo moći da streamam, ali treba i hard disk da bi mogu bilo što da instaliramo od ovih igra što igramo. Sako, dolar, GG, sponzorstvo je ukinuto, ali možemo da reapplyamo, ostalo je 2 mjeseca za to. To također treba da uradim, da završim, onda je kod automatski nazad i tako dalje. Ostalom ću vas još obavestiti, već sam rekao čao, pa sad stvarno čao. Ljubavi, kaži čao. Ciao.